Dobrodošli u Institut za kafansku pljeskavicu. Pakito. I... Mami Šegr. Kolubara. Sloba. Radeta. Ovo je svinja u najboljem obliku. Da. Super uspečeni, nežni, fini, sočni i ovaj čvarci i slanina mu daju malo jačine, ali ne previše. I zbog četvrtine prasica koja nas čeka nakon toga. Dakle, ide pljeskavica, idu mlinci, ajde. Ide pljeskavica koja je glavna, ide burek pljeskavica koja je u ono test. To je pljeskavica u burek testu i onda ide četvrtina prasita. Što se estetike tiče, to je to. Mada nisam ni svoje isekao. Nije populistička. Znači, pljeskavica nije klasična i nije populistička. Želja da se vratim je, ono, odmah me vuče, ovo bih došao da jedem. Dragi naši, epizoda broj 20 jubilarna Instituta za pljeskavicu Sloba je ponovo viši od mene. Gospodine Radeta. A tebi je opet ispao mikrofon. Meni je ispao mikrofon, ali ja sam ga uhvatio, držim ga u ruci. Dakle, nalazimo se preko puta Zvezdinog stadiona, legendarno mesto, Mala Avala od 1945. godine. Kažu, pljeskavica za medalju. Da, stara kafanska pljeskavica, Stambol, Geštamov, Doajen, srpskog ugostiteljstva i kulinarstva. Rastu, očekujemo. Očekujemo ozbiljnu pljeku. Možda probamo nešto drugo? Vidit ćemo. Doručak je. Možda neka jaja. Izvolite, gospodine Radeta. Idemo. Dragi naši, dakle, Avalica. Ovo emisija će biti jako zanimljiva i po još jednom momentu. A to je da je ovo doručak. Prvi doručak Instituta za pljeskavicu. Znači, imali smo... I da ti kažem, mnogo mi se sviđa. Za sad, mislim, gladan sam, ali mnogo mi se sviđa ovo. Imaš koncept. Ko jutarnji. Koncept mi se sviđa. Dođemo, pojedemo, završimo i nastavimo dalje sa danom. Malo je nezgodno što nabacujemo posao brki onda, jer snimamo subotom, ono nedeljom emituje. Ali ovaj, šta fali brke, će složiti da uvedemo kao praksu. Evo, klima glavom, da. Viš kako smo evoluirali, zanimljivo je bilo. Gostao sam na radio televiziji Vojvodina pre neki dan. Na našoj matičnoj televiziji, radio televiziji Vojvodina. I pričali smo o institutu. I sad pričali smo o onome momentu kada smo snimali tri emisije u jednom danu. Kako smo entuzijastično krenuli. Da, to je zanimljivo. A kako smo brzo nisko pali. Da, koliko ste dalje ovaj, nastavili tako. Ja rekao, vidi, to je bio taj prvi moment, entuzijazam, ulet, polet. A onda smo kasnije malo i moralno posrnuli. I skrenuli smo. I došli do doručka. Došli do toga da jedemo sve i svašta. I sad smo došli do pljeskavice za doručak. E, dakle, bit će pljeskavice za doručak s tim što nećemo, uzet ćemo pljeskavicu, ali po našem sad sam već ustaljenoj praksi, probat ćemo još nešto malo sa strane, na primjer ove... Ja moram ti kažem da sam ja ovog... Ti hlebčići deluju ludilo, ja sam ovog puta na meso i povrće varijanti. Znači, dijeta nekad mora da počne, tako da poručio sam samo ekstra brizle. To spada u meso. I kiseli kupus. Znači, ništa. Minimum koliko sam mogao. Poštujem sve što je trebao. Poštujem, znači, dijetu. Ako je što je do mene, ja sam učinio. Sve dalje je u Božijim rukama. E, meni je ovde Škipa iz Saša Bara preporučio u stvari pljeskavicu kad smo nešto pričali i on je rekao da ovde Stambolova pljeskavica, Stambol Geštamov je onako doajen srpske gastro scene. Doajen čovjek je... Jeste, i on je preuzeo kuhinju u stvari Avalice i ove, između ostalog. I onda mi baš Škipa kaže, u tim, to su ti stari majstori, oni znaju kako se pravi ta prava, stara kafanska pljeskavica. I sad se baš radujem da vidim šta je to što ćemo da dobijemo. I ja se isto izuzetno radujem. Ovde je pljeskavica šefa kuhinje, ali je zovu i Stambolova pljeskavica. 1590 dinara je 300 grama. Da, znači se si ponao... Kalkulator. Ane papire naše sve. Sve. Bravo, slovo. Olovke dve. Ja sam postao među vremenu profesionalac. Olovke dve. Olovke dve, konobar uvek ima. Olovke konobar. Čekaj da sračunam to odmah. Koliko je, si rekao da je cena?
1590 dinara, 300. 1590, podljeno sa 300, znači to je 5,3. Šteta što ne ideš lep, odmah ti kažem. E, vidim da je ludilo i ne želim ni da gledam u tom pravcu. Znači, verujem da je topao, je, gledaj, i verujem da će sa kajmakom biti još bolji. Ja ću gledati u tabelu. Znači, Slovo, ja odmah da ti kažem, mislim da propustiš mnogo. Ne slušam te uopšte. 5,3. Evo, sad ćemo imamo ovde. 5,3, šta nam daje koju ocenu? 5,1, 2, 3. To nam daje, boga mi... 3,3, vidiš ovde, nije ono, nije visoka ocena za cenu. No, slobno. 3,3, dobro. Čekaj to da upišem negde da ne zaboravimo. Znaš što kad je vruće, kad je vruć kajmak... I dalje te ne slušam nešto ovde radim. Slušaj. Kad je vruć hleb, razumeš, i onda kada otvoriš i napuniš... I zatvoriš. I zatvoriš, da. Onda je on kao neki sandvičić. Jeste, kao neki sandvičić, ali se onda i topi. Da. Znaš, da i sad ne znam da li voliš kada ne se... Ne volim. Volim brizla. Da, uživo je, prijatno. Ne, meni ne smeta ni malo da ti uživaš, ali ja ću da probam kajmak, pošto to se uklapa u meso. U moj život. Ja ću probam ajvar. Da. Lep je kajmak. Baš lepo. Lep je kajmak. Kupus je domaći. Oni pravi kupus, reče dečko. Ajde da vidimo ajvar. Ajde malo ovo da zamezimo dok čekamo pljeskavicu. Znaš da, krenuli su sad svi prave domaći, znači provadio sam u svako ozbiljnije mesto, a pošto mi idemo samo po ozbiljnijim mestima, ne bukvalno, nego dođem, svi imaju svoje. Zanimljiv ajver. A, malo pikanta. Fin. Ajde, imamo kupus. Ajde se, test odmah da padne ovih pratećih. Da, pikantan. Da, malo ljutkast. Ali hlebić je... Kupus je, top. Ovo je više na moju stranu. Da, ako je to, tebi top, onda meni će biti prekiseo. Da. Ti neš voliti ovako kiseo, ali meni je ovo hrskav. Ili rska? Rska. To mu je... baš je dobro. Neću samo malo, jer ne volim to baš. Odlično. I evo, i mi smo živi dokaz kako se svako ima neke svoje, šta mu se dopada, ne moramo uvijek da se slažemo. Tako je. Ali se nekako na pljeskavici uvijek slažemo. Treba, pa, da, nismo imali do sad neka dramatična neslaganja. Da li je vreme za prvo? Da li je vreme? Ono što znamo o pljeskavici je da je meso iz mesare Morava. I da je čisti junetina, kao što znamo. To je slobodno. Hvala. Mogu samo da njegu? Može. Može, to sam teo da predložim da ne pobegne kupus. Ništa, čekamo pljeskavicu. I moram da iskoristim moment da pohvalim momka. A, da, momak jako. Je mlad je konobar, ali jest, je izuzetno profesionalan. Vodi računa o svakom detalju. Kada smo poručivali, bio je ono toliko je... Ono bio, precizan. Precizan, da. Jest, znači, kad šta da ide, da, gde, da, kome... Znači, da, je, baš je ono... I ovo sad način... Visok nivo servisa, a više ovde i ovaj, ja volim ove lepo Ćipriani, ovaj maslinovo ulje, Kozlović drugo maslinovo ulje, znači, i neko još ljutkasto. To su ti detalje koji ima. Aha, evo, stiže. Hvala. Neka, to izgleda. Hvala. E, ovo je stil servisa koji se meni sviđa. Da. Ova pljeskavica. Aleva, samo nam luk fali, čoveče. Servis je desetka. Reci. Da, samo luk, da, fali luk, to je upravo. Fali luk. Bilo bi dobro. Mada pljeska miriše. Pljeska ima iza luka, unutra solidno. Na luk, da. Sviđa mi se, evo, opet dolazimo do antene. Da, ali pravi. Ali bez graška. Ali bez graška, razumiješ. Bez graška je prava stvar. Da. E, sad ćemo da vidimo mi i ove brizle, ove moje brizle. Znači, što se tiče... Evo, možete na sredinu, pa ću...
Ja moram da zaronim. U, aha, odlično. To izgleda dobro. Evo imamo i luka. Dobro. Da, ja bih i ti si poručio burek. E, da. To si zaboravio. Ja sam poručio burek, da. Ja sam poručio burek. Evo, možete da me pita čovjek zašto, ne znam, ali sam ga poručio. Pa dobro, ti si burek. Ja sam poručio burek, burek zato što da ne. Moći vam jako burek? Može, može. Burek je prazan, pa ćemo unutra malo da ga filujemo brizlama. Čitaš mi misli. Biće burek sa brizlama, dobro. Moram ti kažem da je pljeskavica odlična. Ovo će ide dobro i uz pljeskavicu, odmah da kažem. Znači, vidiš ga da je suv i ovo će lepo da se... Hvala. Hvala puno. Hvala puno. Hvala. Vidim. Vidim na oku. Ja sam morao da probam. Vidim da si već probao, ja nisam mislio dok ja pričam i ovdje objašnjam gledalcima našim. Ovo je retko lepa pljeskavica. Vidi, vizualno. Pogledaj kako je, meni je ovo savršena pljeskavica. I oblik, i veličina, i debljina, i da je dovoljno neravna... Ne, da, i konstantna je svuda. Tako je. Gle. Pljeskavica je mega ukusna. I upravo je bio Škipa, kad je rekao da je ovo ono što je ideja prave kafanske pljeskavice. Ono, na starinski način. Onog nekog ideala kome težimo stalno nešto i koga tražimo. Tog nekog... Jel ima smisla? Pa ima smisla, to je to. Da probamo kako ide. Ja mislim će ona ide sa kajmakom brutalno. To je definicija sada, vidiš, ona je idealna, sočna je, nije presočna, ali je sočna. Ono što je, ima luka, i luk je, taj balans luka je jako zanimljiv unutra. Ali nije, vidiš, ne nalećemo na komade luka. Znači, luk je relativno... Ali ga osjećaš. Osjećaš ga. Ja ga više osjećam nego što ga vidim. Da, jest. Znaš, to znači da je možda sitniji pa umešan. Što tiče mlevenja mesa, sve mi je ono idealno. Jest. Preukusno je. Rekao. Da. Baš je jako ukusno. Ide joj kajmak joj doprinosi. Da, kajmak je... Njenom ukusu, obzirom da smo rekli, evo, ponovit ćemo za one koji ne prate od prvih. Ovo nam je inače jubilarna epizoda. Je, 20. Jel? 20. O, srećna nam, kolega, srećna nam 20. epizoda. O, još... Trajemo. Trajemo. Trajemo i trajat ćemo. Ja ću se malo još luka da vidim kako to ide. Izvini, prekinuo sam nešto krenuo da kažeš, a ja sam te... Tvoj sam si se prekinuo. Prekinuo sam se sam, evo, lutile su mi misli. Nego me zanimaju... Brizle. Brizle su. Na čije te podsjetaju ovako sečine? Pa. Postoji neki lokal. Ima jedan lokal koji ima brizle. A pljeskavicu kako ima? Taj lokal u Strahinji Čebana. Moram da kažem da više volim dekijeve brizle nego ove. Više mi sviđu. Malo su dekijeve slanije. Ovi su malo manje slanije. A su lepo ispečene. I dečko je pitao da li želite sitnije ili krupnije. Da, to je zanimljivo. Ja znam kad nekom preporučujem brizle da ide recimo kod dekija, ja uvijek kažem, ako nisi ljubitelj brizli, ono, ako si početnik u brizlama, traži da ti budu rešije. Jer onda to ljudi lakše im se dopadne, tako uđu u svet brizli. Nekako opet pričamo o dekiju, ali... Ne, nema veze, za bilo koje brizle. A ko je ljubitelj, on može malo i onako na srednje pečeno. Bolje na srednje pečeno. Pa da. Ove su suge. Ništa, vratimo se mi pljeskavici. Pljeskavica odlična. Znači, odlična. Ovo je onaj školski primjer kakav pljeskavica treba da bude. Ja volim
ti ne bi trebao da voliš, po dosadašnjem iskustvu, on ima i preko je malo za sijelo. Ali ne smeta mi ovdje. A ovdje je samo za sijelo, onako, nije ono da ima barica na sredini. Ja nemam kad imam barica na sredini. Ali od onog ulja, ali ovdje je malo samo, čini mi se macnuto ili je prosto tako pečeno. U svog slučaju, jeste doručak, jesmo gladni, ali pljeka je top. Ja mogu da dodam još malo luka bez problema. Inače, kad smo kod toga, kod doručka i pljeskavice, znaš koji je Brkin omiljeni doručak? Glavu u škrembetu. U galantu. Je li to doručak? Brka jede pljeskavice za doručak. Je li da? Da. Pa Brko, čoveče, što ne reče? Brka ostaje na ime. E, ali koliko je... Ja se nadam da je jeo negde pljeskavicu usput, pošto ovu ne jede. Mnogo je smešno, dao sam vidio komentar da je Brka duh. Da, ne vidi svoju gledu. Ne vidi svoju gledu. A stvarno izgleda kao da snima direktno, a u stvari Brka je majstor. Snima ovako. On je majstor opsene. Houdini. Ovo je top. Kako ste bi činio ovaj burek? Nisam ga probao tako. Nisi još došao. Nisam još došao na njega, jedem pljeskavicu i uživam u njoj. Nisam siguran kako da ovu slaninu uklopim. Slanina je bukvalno samo dekoracija. Dekoracija? Da. Nema upotrebnu vrednost. Da, znači nekako ne znam kako da je uzgriz. Jako mi se sviđa što daju kajmak uz pljeku, zato što kajmak joj baš... Lepo je stoji. Nekad to vidimo da desi se da kajmak nema nikakve svrhe. Pljeskavica je već sočna. Tako je. I ova je sočna, ali prija joj to malo mlečno. Intenzivan je ukus u stvari njen. Ukus mesa je intenzivan i još ono je malo sitnije mleveno. Pa ne znam, ovo ti je ono moravino, je li? Pa da. Oni ga melju na, ili kako rade to već, ne znam. Meni nije presitno, ja sam rekao već da je meni ovo što se tiče mlevenja nije presitno, nije ni krupno, ali nije ni presitno, meni je ovo okej skroz. Tu je negde, ja ne bih volio sitnije od ovoga. Ali je sočno, nije tvrdo, malo je ona zludanija, a nije tvrda i dalje. Znaš, nije od onih što se raspade onako. Nije, nema raspada, ali malo jeste tvrđa. Ali, pazi, mekša je, recimo, od... Ne kažem da je tvrda. Ne, jeste ona malo, takva je tekstura, da je malo zdudanije, malo je po definiciji tvrđe, ali nije tvrdo, i dalje je fino. Ne, nije tvrda. I dalje, ne smeta mi to. Četiri što ne reš lepo, ali bit će što... Verujem, evo imaš i kod mene još jedan, a i tamo još četiri, bit će dovoljno. Ima i dosta. Biće ovo bogat doručak. Ništa, završavamo našu pljeku. I da, kakav je burek? Ostao duže za burek. Burek je zanimljiv, je ukusan kada ga jedeš, ali mu ne vidim, sad ne vidim mu ja baš primjenu. Mislim da si pljeskavicom, a ne vidim mu primjenu jer je prazan i ne vidim mu šta bi ga... Da, i ovako je lisnat, onako, nije od onih u stvari... Onih modernih, onih bureka 2.0. Da, nije. Nije taj stil ovo. Mislim da je možda kao pljeskavica, da je pljeskavica na njemu, pa da se on nešto slednije, to ne znam. Dobro, mi smo ga proučili, on nije imao veze sa pljeskavicom, on je sa drugog dela minija, on je iz predjela. Da, proučili smo ga jer ono kao... Može da bude kao neki, pa da. A zato što ste i ljubitelj bureka, poštovac. Da, veliki. Burek kulture. On je pitao, hoćete li ajvar sa burekom, tako ću sada probam ajvar. Da. Hoćemo se uključujemo... Utjeci su odlični. Završavamo. I onda ćemo da ocenimo. Da. Ok. Ocenili smo. Nismo snimali ocenjivanje, to smo izbacili dano vezi cenu. Da, ne gubimo ni vama vreme. Tako je. Idemo, krećemo u komentarisanje i upoređivanje. Vizualni utisak 5. Vizualni utisak 4.9. Ja sam ostavio, mislio sam da će da bude 5, jer meni je ovo najlepša pljeskavica.
Znaš šta, znaš zašto 4.9, a ne 5? Zato što ostaje se 0.1 da možda nešto bude bolje na tanjiru okolo možda, ali sama pljeskica ko pljeskica najlepši ikad. Ja sam rešio da se otvorim. Da, bravo. Ja se otvorim za sve pare, petica što se me tiče lepote, vizualno, znači ovo je za mene... Pljeskavica vam je prelepa. Prelepa. Gospodju, pljeskavica vam je prelepa. Vaša pljeskavica je prelepa. Dobro. Ukus, miris, kvalitet, mesa... 4.6, ja 4.8. Ja 4.6. Dobro, vrhunsko je, ukus je top. Sve, meni je tu sve odlično. Sve je za preporuku. Tekstura 4.5, meni je sitnije nego što... 4.6, ja sam rekao da je to meni, okej. Dobro, tu se gađamo sočnost, 4.6. 4.5 i tu se isto poprično gađamo. Da, ovdje smo se mimo išli. Autentičnost priča 4.2. Meni 4.4. Vidi sad ovako, ovdje će biti pitanje... Ovo smo već rekli da je ovo kontroverzno. Da smo ovdje s ovim se zgužvali malo. Drugačije bi se organizovali da sad organizujemo priče. Jer recimo sad ovako, moram jedno meso, što smo rekli, vrhunsko meso, ali nema svoj cim. To smo čak prošli put rekli nivo cimanja. Znači nema cim, nema kupovine jednog mesa, drugog mesa, trećeg mesa, nema mlevenja. Oni kupuju moravinu, a s druge strane kupuju najkvalitetnije ili jedno od najkvalitetnijih na tome. Recimo, meni je autentično si priča Stambol. Ja bih inače išao bukvalno ovdje sa 4.0.4.1, ali tendično se priča mi je Stambol. Da, on, stari majstor. Da, jer on utiče na to. Utiče na kvalitet pljeskavice, tako. Razumeći, to je to. Znači, on je taj koji je njoj dao život i drugačije. Jes, to je to. Jes. Dobro, majstorstvo pečenja? 4.9. Toliko visoko? Da. Meni je ovo idealno skladanje na pljeskavice. Ja sam dao 4.6, a dobro mi je ispečeno, ali mislim da bi moglo... manje. Ja bih volao malo meni manje. Meni je ovo bilo perfektno. To je to. Dobro, tu smo se znači malo razmimoišli. Cena 3.3, to smo rekli. Da. To je po tabeli našoj, po krivulji. Da, po krivulji. Koji smo trebali da napravimo za autentičnu priču, ali ja jes. Želja se vratiti prijepisati 4.5. 4.5. To je to. Ukupno kolega... Radite. kolega, 35,4 kod mene. 35,8 kod mene. Znači, to je, i to je 89% 89, ravno. Da. Okruglo, 89,0. 89,0. Što da kažemo, znači, zaključak, ovo je, mislim da, ulazi možda negde, ne znam sad, to ćete vidjeti, kada budemo izbaciti tabelu, znači, nije u top 10, ili jeste, to ćete vidjeti, ali je ovaj... Da, ali je... ne, ulazi u vrlo ozbiljne pljeskavice. Pljeskavice definitivno vrlo ozbiljne. Da, znači, za preporuku je, dođite na pljeskavicu, ovo što je Pavle ovdje načeo. Ovo što vidite, znači ovo isto mogu ozbiljno preporučiti. Znači krepita odlična, baš i pita sa višnjama. Kod mene se vidi topla, samo čist tanjir, nezaprljan slatkišima, zlim. U svakom slučaju, dobra preporuka, Salež, hvala Salež za preporuku i dolazit ćemo u Avalicu. Dolazimo u Avalicu, gledajte nas, like, share, subscribe i pratite nas na radio televiziji Vojvodina, redovno emitujemo se i tamo, tako da gledajte na tradicionalnu televiziju. U okviru emisije Moj RTV, je li tako? Yes. Moj RTV svakog četvrtka, svakog drugog četvrtka. Svakog drugog četvrtka emitovanje. Dobro, samo da proverim podatke. To je to. Nisam nas još gledao na RTV-u. Pa treba da gledaš. Meni lakše na YouTube. Ne možeš da nas gledaš previše. Tako je. Vidimo se, hvala što pratite i do sljedeće pljeskavice. Pozdravljamo.